Danas je sportski dan, naša mesna zajednica je organizovala besplatne sportsko-rekreativne aktivnosti. Ova manifestacija nosi naziv Svi na teren. Ovo je manifestacija u začetku, dakle ovo je prvi put, ali smo sigurni da će biti tradicionalno i da ćemo barem jednom godišnje organizovati ovako nešto. Smatramo da ovaj teren, pored kanala, pa i ceo kanal ima veliki potencijal i mi želimo to da promovišemo i na ovaj način. Ovo su slobodne aktivnosti, ovo su pokazni časovi, dakle cilj je da sport i rekreaciju približimo kako deci, tako i odraslima, našim komšijama, svim. Dakle, nema takmičenja, ovo su, moglo je da se proba fudbal, atletik, stoni tenis, šah, krav maga, jazz balet, insanity, zumba i još mnogo. I neki možda, da kažem, zaboravljeni već neke rekreacije što smo mi više kad smo bili mlađi, lastiš, hula hop, klikeri, tako da se mladi upoznaju sa tim nešim što smo mi voljeli kad smo bili mali.